Bila se nalazi na 3. mjestu kao dobar čovjek, ili jeste? Stvarno, to svi komentarišu u kući, evo. Stvarno, mislim, ovako ljudi komentarišu da je dobar dečko, da je baš... Baš okej. Okej, neka je to fan glasanje, ali ovo je neko naše mišljenje za sada prema nama svima pokazao skroz kao okej. Nismo nešto sad kao baš mnogo pričali, ali... Dobro, ti si nabrajala... Imam lepo mišljenje o Milanu. Na farmi koja je. Dupe, sad sam se ondulirao, imam pravo ja da pričam, moje termin u 5:30, Hong Kong. Kratko. Evo. Smatram da Bilal nije loš momak. Čekajte, ljudi! Smatram da Bilal nije loš momak, da je okej momak. Imao je svojih grešaka ovdje prema tim nekim metlama i to, ali su same krive što su to dopustile. Bilal je super dječko. Ali ima svojih momenta kad popije i zna da bude bezobrazan i svašta to nešto, ali mislim da ovo, da, naravno da su ga ljudi koji ga gotive, glasali su za njega po inerciji jer ga gotive i glasat će ga za sve pozitivno, što je meni sasvim legitimno. Smatram da Bilal uopšte nije toliko loš momak, ali da je ovo po inerciji tih fenova i to je to. Ali smatram da zaslužuje 3. mjesto, zašto da ne? Okej, na 2. mjestu se nalazi Anita. Anita. I ovo se slažem, glupava, ali nije loša. Gledaj, ja čitam stalo komentare za Anitu. Da ti, Anita, nemaš ni jedan mogući ružan komentar. Evo, koliko je prošlo za ovo 2 mjeseca? Vidjet ćemo ako si sjebe sa Zolom, šta se... Ma opet bi oni njoj to prostili. Ne, kad kažem ružan, zameraju oni njoj svašta ljudi, ali nema sad... Da, loš čovjek, da. Ne, pa ona i nije to. Ona je glupava, ali nije loša. Evo te na vrhu liste, druga si kao dobar čovjek. Da li te iko naveo opšte? Nije. Eto, greo te. Ali ja sam očekivala ovo. Očekivala si? E, to mi se sviđa. A ja je branim sve vremena navodi nekog Veru Perića. Video sam i ne znam, ovaj rodni naveo da nije Ivana. A, Zvezdan je sad rodni nego. Vi ste bila izdevirala u napredak izvukla kad se neka Ali Zvezdan. Ja ovo rekao, je moguće da će mala Valentina da nam navede nekog? U šoku sam ja zbog mnogo vas. Mislim, ako je iz tih razloga koji oni navode. Anita, znači očekivala si? Da, očekivala. Ili ima neko da ne misli da je ona zaslužila da bude na ovoj listi? Zaslužila, ne. Nema. Okej, sad ćete čuti ko je ubedljivo pobedio. Čestitam, Anita. Ko je najbolji čovek 6. sezone Zadruge u... Da. Matura. Mikica. Uroš. Ša. Aleksandra Nikolić. Ubedljivo je pobedila. Aleksandra. E, ali čekaj. Evo sad, ja se slažem, naravno. Ko su ovi što su glasali da je ova podmukla, a na 3. mjestu, kako može biti podmukao i najbolju isto vreme? Od nekog drugog tamo. Kapiraš? Mogu biti tvoji, njeni, panovi, njeni. Pa ne znam, lupam. Ali mi ne ide da jednije vide kao najbolji i u 3. od njih kao najbolji. Bitno da me ima. Aleksandra, evo izvanično si najbolji čovjek u Zadruzi. E, pre svega zahvalila bih se svim ljudima koji su mi izglasali za najboljeg čovjeka u Zadruzi. Ja sam danas došla... Čekajte, ljudi! Pitala sam baš Ivana... Eto, vidite je sad. Dobra! Pošto imam ovu poštedu pa nisam bila tu, pitala sam baš Ivana je li me naveo neko, kaže niko me nije naveo. Koliko da te naveo? Sam ja spomenula. Da, spomenula si, mogla je biti dobar čovjek, to si rekla. Nisam to rekla, Milane. Pa eto. Rekla je baš tako, Aleksandra je dobar čovjek, mogla biti. Da, još sad kaže nema ni sise, ni na šta ne liči. E, baš sam to rekla. Otišla, kaže kao žensko, vratila se kao muško. Ne, gde sam ja na listi? Rekla je samo zaboravila si mi na nju. Gledalci, gde sam ja na listi? Miki, bit ćeš, ali u drugom životu. To nema veze, ej. Aleks, ja volim što sam u kontri od ovih koji su danas najbolje. Ja volim što sam u kontri. Ja vas zavolim prave osobe na svijeta. Joj majko, Boži ja. Ništa, pre svega, eto, drago mi je. Imam ja, naravno, svojih imana, imam i vrlina, mada zadrugari to redko kad primete. Eto, drago mi je da su gledaoci to prepoznali. U suštini, znaš šta mi je najbitnije? Pa eto, da neki kvalitetni ljudi koji su oko mene napolju, a naravno i ovde, to prepoznaju, a za ovo ostalo zaista me ne interesuje. Kažem opet, sad sam možda ovih dana... Sačekajte, zadrugari! Razne priče sam čula, Milane, i da me povezuju sa nekim ljudima, ja moram to da kažem, ali neću reći naravno neke, sa nekim ljudima ovde, stvarno se isklanjam od određenih osoba i pod pritiskom sam velikim i naravno nije mi svejedno kad čujem neke stvari, ali ono, nemam pojma, koliko toliko, eto, držim se i u suštini, eto, drago mi je da su mi izglasali kao dobrog čoveka, ja ne znam da hvalim samu sebe. Kad sam sad naveo, ko je ono beše drugi? Anitu? Uzela si cigare, otišla, nisi sebe očekivalo? Pa, moram da... Još je rekao, neko je rekao, Aleksandar, rekao, mogla biti. Kaže, da. Ja rekao odmah da će biti pobediti, evo ljudi mogu da kažu, ja sam to odmah rekao. Pa, znaš kako, Milane, neću biti skromna. Očekivala sam, jer ja znam kakva sam osoba, naravno imam biti i pogana i ovakva i onakva u suštini.